kad kažete neko špijun, to se kolokvijalno kaže. Postoje ljudi koji taj posao obavljaju potpuno legalno. Samo ja nisam rekao da je sve potpuno ilegalno, kao što ste vi rekli. Postoje vam po DKP-ovima ljudi koji taj posao rade. I koji rade... Samo se strpite da ne dobacujete. Malo pristojnosti, nije strašno. Nije na odmet, bez sekiracije. Može? Ajde, hvala vam. Dakle, ja mogu čak i da vam kažem koje su to pozicije koje se zauzimaju u pojedinim DKP-ovima. Pa šta da radite sa tim? Da tako izbacite 100 njih ili 200? Došli ljudi po različitim obaveštajnim poslovima, drugačije je to nego u neka stara vremena. To možete da radite kada vam to direktno ugrožava sigurnost i bezbednost zemlje, a kada se radi na sakupljanju podataka, onda to ne možete uvek da radite. Moderna su vremena, drugačije je to. Drugačije, ja nisam govorio da li su 100 ili 1000, ali mnogo, mnogo njih. Iz svih delova sveta.